dobro veče. Kaže devojka dečku, puno sam slušala o tome kakav si u krevetu. Kaže on, pa nije to ništa posebno. Kaže ona, pa da, tako sam i čula. Počinje čorba. U večerašnjoj čorbi gledat ćete. Reporterima nije uvek lako. Ko je najvoljeniji u kući? Koga se i policija plaši? Reporterski posao nije lak, pogotovo kad radite jutarnji program. Svako jutro od rane zore ste na terenu, obaveštavate sugrađane o najnovijim vestima i događajima, jurite sa lokacije na lokaciju, milion informacija u glavi, pa ko će sve to da popamti? Kada govorimo o isključenju struje, dakle zakazani radovi na ispiranju vodovodnih mreža su danas na opštini Palilula, konkretno Pančevački put, dakle desna strana, parna strana od broja 28 do broja 40 i opština Surčin, tačnije Crnogorska ulica. Ona cela neće imati u istom vremenskom intervalu, povremeno će imati slabiji pritisak i isključenja vode između 8:30 i 18 časova. Au? Pa da, kad struju isključi ispiranje vodovodnih mreža, znači da je u pitanju katastrofa. Pa jeste. Da, pored toga tu su i vesti koje se tiču zdravlja i epidemiološke situacije. U narednom satu, to jest od 8, moja koleginica Milica Milovanović proveravaće kakva je trenutna situacija sa epidemijom, to jest sa ukrštanjem korone i virusa. A u posljednjem satu vidjet ćemo kako se penzioneri u Božidarcu zanimaju. A kad dođe do ukrštanja korone i virusa, tu tek nastaje pakao. A da ne pominjemo i da vlada grip, i koji se takođe ukršta sa koronom i virusom. Ljudi, teška situacija. Još ako vam se ukrste koronavirus i grip i na tom vodovod isključi struju, ne, pa ja ne mogu ni da mislim o tome, ljudi. Ne, skačemo odmah na priču o automobilima. Ako ste se ikada pitali kako bi izgledao automobil sa nogom u gipsu, evo sad znate, on je samo prvi u nizu vozača koji će danas da naiđu na probleme, jer neki od njih su, osim na problem, naišli na banderu. Ovakva vožnja je neprihvatljiva. Bez obzira na to gde se dešava. Uvek se trudite da budete odgovorni, ne zaboravite najvažniju stvar, uvek povucite ručnu. Dostavljač možda radi, ali kombi izgleda kao da se išunjao na pauzu. Za razliku od njega mi nastavljamo sigurnim korakom napred, pravo do sledeće priče o sportu. Za danas smo odabrali rvanje, ali ne bilo kakvo, već magično. Dobro znam, zvuči čudno, ali ovi sportisti imaju prave moći. Ili se bar jako dobro pretvaraju, kako bi nas u to ubedili. Mislim, evo, pogledajte sami pa procenite. Ovo je ta Hogwarts škola rvanja. Odmah sam prepoznao tu njihovu tehniku. Ne, a da. Ok, ako ste ljubitelji životinja, onda ste do sad sami shvatili da one imaju osjećanja, baš kao i mi. E pa upravo zbog toga mi ljudi moramo da naučimo da malo vodimo računa kako im ne bismo povredili ta osjećanja. Čak i kad jedna od njih izgleda smešno, to nije razlog da je se otvoreno smejete u facu. Molim vas, poštujte neki red. Eto, i posle što se naljutila i očekuje izvinjenje. Pa, nije ni čudo što nas lame preventivno pljuju već decenijama. Znaju one s kim imaju posla. Trying to find the owners, but no one has claimed them yet. And now they're trying to figure out what to do next. Sada je vreme da nešto i naučimo. Izdvojili smo nekoliko zanimljivosti o kitu ubici, kako sajt Pet Svet prenosi. On je najveći predstavnik svoje vrste, pripada porodici delfina, veoma je okretan i opasan predator. Dnevno jede oko 250 kg hrane, a plen su mu foke, morske lavovi, morževi, pingvini, pa čak i beli medvedi. Tako da uopšte ne čudi što kad se gladan kit ubica pojavi, svi beže iz vode. Oh my god. What the fuck?
You have to go. You can't be here. What do I do? Uh-oh. Mi ostajemo pored vode jer se naša sledeća priča bavi problemom pecaroša. Neki dani su bolji od drugih, nekad riba grize, bez obzira na sve. Međutim, pravi pecaroš uvek ima jedan poslednji tajni trik u rukavu. On zna da postoji jedan način koji će mu zagarantovano uloviti ribu, a vi gledajte pažljivo. Čuo sam da ljudi pecaju na bućku, ali evo on peca na manire. Čovjek zamolio ribu da dođe, riba došla, svima lepo. Prelazimo mi sad na sledeću priču. Nadamo se da ćemo to uraditi podjednako uspešno kao ovoj mladić. Jeste ovo impresivno, ali mačke insistiraju da kažem da su one te koje su prve trčale po zidu. Bravo za njih, ali ono što nas interesuje je kako su mačke pregurale ovu zimu. Bilo je nekoliko baš hladnih dana, pa se iskreno nadam da su našle neko toplo i bezbedno mesto za spavanje. Znam da je njih nekoliko otišlo da spava kod prijatelja. Tačnije na njemu. Winnie, are you making a bed up there? You good with that? Drago mi je da vidim da mačke sklapaju neka nova prijateljstva i sad je vreme da se pozdravimo jer nas čekaju neke druge teme. O, ti tu, Darov. Ukoliko ste gurman, onda obratite pažnju jer sad pričamo o kuvanju. I sam volim da kuvam, ne samo zato što je to zdravije za mene i moju porodicu, nego zato što stvarno uživam u tome. Tako da potpuno razumem koliko se sledeći kuvar razočarao što mu ručak nije ispao onako kako je on hteo. Opa, je komu takio. Ne znam šta da vam kažem, ispoštovali smo recept i nigde ne piše da ovo treba da se desi. Istovremeno, evo još nekoga ko je loš u kuvanju. Kako ne treba spremati piletinu i sad kad znate možete da improvizujete dalje po sopstvenom nahođenju, izvolite. A mi se sad selimo u jedan porodičan dom gde ćemo da vidimo jednog malog ljubomorka na delu. Ako do sad niste saznali iz prve ruke, onda ćete naučiti zašto se u našem narodu kaže ljubomoran kao pas. Jer mora da se zna ko zaslužuje najviše ljubavi, najviše pažnje, poljubaca, zagrljaja u toj kući. Svaki vlasnik psa je bar jednom bio u ovoj situaciji, a još ako se usudite da ljubite drugog psa, pa to je onda čitava jedna drama u šest činova minimum. Evo jedne priče o rekreaciji i nemojte bežati, molim vas, stanite. Uglavnom, vežbanje ne mora da bude gnjavaža kao što većina ljudi misli. Možete da odaberete nešto što vam se inače dopada, kao što je preskakanje konopca, na primer. Ovo nije pravilno preskakanje konopca i ako neko padne kod kuće u pokušaju da ovo izvede, da se zna da ja nemam ništa sa tim. A kad smo već na temi nepravilnog preskakanja, evo još jednog. Ostavit ćemo mi vežbače da se odmore i oporave kako bismo proverili šta rade haskiji.
Nešto mi je previše tiho u emisiji danas i ono sam shvatio da je verovatno zbog toga. A nema njih da prave buku. Kao što znate, haski uvek imaju nešto da kažu. Da ne bude samo psećeg monologa, evo i dvojice članova debatnog kluba koji iznose svoje finalne argumente. Dosada nudi čoveku dva puta koje su vrlo jednostavna, da ustane i da krene da radi nešto pametno i drugi da ustane i da uradi neku totalnu glupost. A svi znamo kojim putem čovek najčešće ide. Da, još samo da doda vazdušne jastuke sa strane i ovo će biti najprodavaniji bicikl ikada. Onaj ko prvi put sedne na bicikl često sumnja da će ikada moći da ovlada njime. Pomoćni točkići nam dosta pomažu da naučimo da vozimo, ali ona je iskusila jednu drugu vrstu pomoći. Još jednom se dokazuje da je pomoć prijatelja najdragocenija pomoć koju možemo da imamo. Takođe, nadam se da niko od njih neće imati problem sa leđima. Fudbal, košarka, tenis. Sve su to sportovi koji će zauvek ostati na vrhu lestvice popularnosti i uvek će biti praćeni, ali bilo bi glupo kad bi bili osuđeni samo na te sportove do kraja života. Pa, zato svakodnevno niču novi sportovi, a jedan od njih je i ovaj za koji još ne znam kako se zove. Ovo bi trebalo da se uvede kao obaveza u prodavnicama prilikom rasprodaje kako bi se izbjegle tuče i gužve. Pa kome odgovara njegova je majica? Jedna od najgorih stvari koja čoveku može da se desi kada izađe iz kuće jeste da ostavi veš na terasi i da počne pljusak. Međutim, verovali ili ne, postoji još jedna gora stvar od ove, a to je da se ostavi veš na terasi za vreme mraza. Dobra strana zamrznutog veša je da ne može da se izgužva, a loša je da se polomi, ako se baci malo jače. Sećate se kako sam pre samo 30 sekundi rekao da najgora stvar koja može da vam se dogodi jeste da vam se zamrzne veš na terasi. E pa lagao sam, jer ima nešto gore i od toga. Well, I went out to the outhouse and my toilet paper froze. So, that's not good, but I guess it'll work well for taco nights. Ovakav toalet papir je jedino dobar ako ste jeli nešto ljuto. I idemo dalje. Ako unajmljete osobu koja će vam očistiti stan, vrlo je važno da joj se napomene šta da dira od stvari, a šta ne. Odnosno, šta da čisti, a šta da ne pipa. Jer ako je vrlo izričito ne skrenete pažnju, možete naići na ovakvu situaciju. Jedno je sigurno, a to je da će ova klavijatura od sad proizvoditi samo čiste tonove. Šanse da vam se pas koji je u blizini dok jedete ne popne na kolena i zahteva da i on okusi vaš ručak, pa skoro da su ravne nuli. Pa, dragi moji psi, ne može to više tako. 21. vek je, morate se naučiti nekim manirima. I ne, to nije ni malo teško, jer ako može on, pa možete i vi ostali. Este perrito pasa por cada mesa pidiendo comida con sus patitas en un bar de Iquique. Gospodin sa ovakvim manirima zaslužuje mesto za stolom, a ne na podu. No dobro, ajde pustimo pse da budu psi i da se zabavljaju na njima svojstvene načine, poput jurenja mačaka, loptice ili sopstvenog repa, što moram priznati njemu baš i ne ide u ruke.
ja kapiram da će ova agonija prestati tek kad padne mrak i kad nestanu senke. Policija je vrlo organizovan organ koji čuva red i mir na našim ulicama i ne postoji niko ko može da ih nadjača i zavede haos i bezakonje, niko osim možda ove bande. Это пацанский мув, братух, не обессудь, но ты везешь шпану. Когда водила протянул аук, ща включу, все мои волки делают ау. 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 Posle ovog snimka ovaj policajac će dobiti prekomandu u ležećeg policajca. Da li ste se nekada pitali šta rade vaši psi noću dok vi spavate? Da li i oni spavaju? A kad se probudite, kuća blista. I mi dođosmo do misli dana koja glasi ovako. Dokle ću više da lažem, da ne vidim poruke koje vidim iste sekunde kad stignu? E, to je veština koja se nekada razvijela na poštanskom sandučetu i računima za struju. Ovo je bilo još jedna TV Čorba. Hvala vam što ste bili uz nas, a mi se vidimo uskoro. Poznato mi je ono sa onim kitom i ja tako kad se pojavim, scenarista nema nigde.